Lice je naoružano i opasno. U slučaju pružanja otpora, lice lišiti života. Tim B, neka se spremi za upad. Grupa za vatrenu podršku je na poziciji. Petar Čirić, bezbednost. Katela jel? Favela je Karavenjit, gde Nemačka. Aha. Lasel Pejal, nu jušor. Numira Finić mi jušor. Samo torka iš, samo futre svakra. Uzimamo teraj kod nas. Idemo. O, zdravo Mitre. Kako si, šta radiš? Žuri.
Otkud to da si poranio? Žao mi da spavam. Što me ne prebudi? Da pokušam. Treba da spavaš. Da se odmoriš. Si dobro? Naša skupština ima 40% žena. Nije tačno, ima 37,5. Dobro, ne znam tačan procenat. A 37,2 je zakonski minimum, nadam se da to znate. A možemo molim vas da se vratimo na temu. Pokušat ću ponovo da postavim pitanje šta država bolje može da uradi konkretno u ovom slučaju. Nije važno šta je to što će država da uradi, jer je vrlo jasno kako pravo gleda na to. Pravo pitanje je kako ćemo mi kao društvo da se postavimo. I tu dolazimo do suštine ovog slučaja. Zašto se ta nesrećna žena usudila na tako jedan strašan čin? Zašto je familija njenog takozvanog partnera njoj zabranila da izvrši abortus? Pa ko je njima dao za pravo da ju tako nešto zabrani? Vi biste kao država morali time da se pozabavite. Potpuno je neprimereno da osoba vaše reputacije i znanja javno tumači ubistvo novorođenčeta tako što opravdava motiv počinioca. A sad ako ovde neko nemoralan, onda ste to svakako vi. Vi biste kao država ženi morali da garantujete pravo da sama raspolože svojim telom samo onako kako ona misli da treba da učini. Njeno telo je njeno. Ne pripada nikom drugom. Ni mužu, ni svekrvi, ni zaovi, ni jetrvi. Izvinite, na osnovu toga što vi govorite, ja mogu samo da zaključim da vama ljudski život nije važan. Vama ljudski život ne uključuje žene? Mi ovde govorimo o životu bespomoćnog deteta. Gospodine, ja sam majka i vrlo dobro znam o čemu govorim. Onda bi trebalo da znate kakva je naša demografska slika. Sad ja stvarno ne znam sa kim govorim, gospodine, čas liberal, čas je desničar, odlučite se. Izgleda vas vaši NGO sponzori nisu dobro pripremili za ovu emisiju. Poštovani gledalci, uslediće kraća pauza. Idemo na reklame. 2 minuta pauze! Zašto to radiš? Sve okej? Da, da, zašto ne bi bilo? 30 sekundi do početka, budete spremni? Krati leader, ne vidite dobro ni na daljinu. Vreme da...
Nataša, suviš ulično doživljavaš čitavu situaciju. Mislite, ne ponašam se profesionalno? Nisam to rekao. U čemu da problem sa mojim veštačenjem prošle nedelje? Tužilaštvo je to karakterisalo kao ubistvo na mah. Ubijena žena je vređala muža, dovela ga u stanje jake razdražljivosti. On je gurnuo, nezgodno je udarila glavom i na mestu preminula. I zato je zaprećena kazna zatvora od 1 do 8 godina. Ali vi zaboravljate da su oni bili pred razvodom. Da optužen je bio ekstremno ljubomoran, to je teško ubistvo. I kazna od 10 godina do doživotne robije. Vi morate da se borite za tu ženu. Hajde, držimo se zakona. Zakona koje vi pišete, po kojima vi sudite. Ko mi? Vi muškarci. Ne radi se valjda o tome. Radi se o tome da vi sa pravne tačke ne uzimate činjenice u obzir. Dete je bilo sve dok videlo šta se desilo. A šta ćemo sa izveštajem sa obdukcije? Ni ubica ni nesvećan žrtva nisu znali da on u trećoj nedelji trudnoće. To je teško ubistvo i tačka. Nataša, nisi pravnik. Nego veštak koji treba da utvrdi uračunljivost počinioca. Pa kada vidim kako radite, žao mi što nisam pravnik. Mamin orangutan. Jesi bila dobra? Da. Sigurno? Da pitaj Milicu? Pitaj. Milice? Bila je dobra. Opa, i joj. Au, ali sam slomljena. Sve me boli. Ajde, kaži, mamin, šta je bilo danas u školi? Danas smo iz matematike imali test. I... Mama! Danas smo imali test iz matematike. I mislim da sam ga super uradila. Pa najbolje bi bilo da nisi, koliko ja tebi plaćam. Bila domać. Jesam. Sredila sobu, pomagala Milici. Jesam. Zajedno smo sredile hodnik i napravila smo kolače. Ove? Da. Oh, izgledaju sjajno. Genijalno. Milici ima recept u svesci, ali lako se zapamti, možeš ti i bez njega. Mislim da bih mogla ja. Ajde, poruču pizzu. Ruku da mi daš, da te vodim, da te čuvam kao nikoga do sad. Ima nade za nas, bit će vremena da znaš, da ti družim sreću kao nikom do sada. A možda i čitavi 60.000 duša na stadionu Jugoslovenske narodne armije prisustuje rapsodi fudbalera u crveno-belim dresovima. Crvena zvezda vodi 2-0 posle nešto više od 30 minuta igre. Sead Sušić i Srboljub Stamenković doveli su u vodstvo crveno-bele koji sada, evo, gube loptu na sredini terena. Izdaje će biti aut za Partizan, tako je aut za Partizan. Evo vidimo sada Tomislava Kaloperovića koji pokušava da unese malo živosti svojim pulenima, ali oni su potpuno dezorientisani.
potpuno dekoncentrisani. Evo vidimo sada i golac gubi loptu. Lopta stiže do Novakovića. Novaković vraća do Stamenkovića. Stamenković opet do Novakovića. Novaković izgleda da nema rešenje. Novaković pokušat će dugom loptom ka Ačimoviću. Ačimović je prošao po levoj strani. Ide Ačimović! Ovo će biti šansa za Crvenu zvezdu. Dobar centar, šut, gol! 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 3-0 za Crvenu zvezdu! Gol, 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 gol! Tako je, zvijezda udri, krvi jebem da im jebem, a? Dobro. Igra crveno belih. Ačimović, Kule i Savić Dule bacaju na kolena igrača Partizana. Kakvo prvo poluvreme crveno belih. Idi kolega u pizdu materiju. Beogradska publika imala je sada vidi ove sunčane majstorske nedelje. Dominantno izdanje Crvene zvezde, brza, sigurna igra za koračnih 4-1 i čelno mesto na tabeli prvenstva Jugoslavije. Sada nas čeka... Hvala drugu krcimo na zvijezdi. ...mesec i po dana futbala. U ime sportske redakcije Radio Beograda, pozdravljam vas. Milovan Đurović. Prijatno popodne. Mićo, majstore, nema bolje od tebe. Ovo je bilo, stvarno nemam reči, evo, ruke, svaka čast. Te je bilo, si ti to nešto ljuta meni? Baj. Hajde, kaži, šta je bilo? Šta je bilo? Pa celo drugo poluvreme čekam da mi doneseš vinja. Pa li ja treba suva grla da prenosim, ajde recimo. Izvini, molim te, nisam mogao više da gleda, pa ove budale mi krv popiše. Evo idem da ti donesem da se iskupim. Praštaj, evo stižem. U 8, jel? Dobro. Evo ga, zapisano. Ajde, zdravio. Bjeković i Žarko Zečević, onaj košarkaš. Piju pićence, smeju se, bare ženske. Samo ne znam kako ih nije sramota da posle onakve bruke sede među svetu. No daj. Ja da ti kažem. Zavole bre njih kura za Partizan. Dobro, ajde, gledaj svoje postavlje. Evo, real. Da Radomir Antić nije otišao u Ljubljanu u Arbiju i da igra ovaj derbi, a drugačije bi ovo sve izgledalo. On bi vršio pritisak, udvojili bi Srbu kad god primi loptu. I šta bi bilo, isekli bi ga iz igre ovako. Da, to u teoriji, da. Kak si? Jebo te Bog, pa vi ste povedili, a ti ni piće da platiš. Dečko, ajde obrni ovdje što je tu. Razgovaramo pred mojim kolegama. Služe, Mićo. Ja nešto pričam o ti i ja. Šta pričam? Šta, postoji jedna ideja. Ti pređeš na televiziju. Dve nedelje. Probaj. Da vidimo. I znaš šta? To bi ti značilo u svakom smislu. Izvinite, vi ste Mića Đurić sa radija. Da, ja sam. Drugarica mi neće verova. Drugarice? Vaša drugarica, jel? Da, sa fakultetom. Izvinite, molim se. Kolega, molim se, ste jako mudri, ja imam neku dilemu. Možete da mi razrešite samo? Vezano za vojnu huntu u Argentini, da li će da streljaju u Izabelu Peron? To me zanima. Imate najlepši glas. Hvala. Mislim, uživo je još lepši. Učine vam se, to je sad zato što radio ne krči i onda... Nije, stvarno, stalno bih mogla da slušam vaš glas. Čak i kad prenosite fudbal. Hoćemo kod mene? Mislim, cimerka je otišla na vikend, a vraća se tek sutra ujutru, pa... Znate šta? Ja sam oženjen čovjek. Da. Znam. Meni ne smeta. Pričat ću svima da si peder. Prijatno.
Dobar dan. Petre, može jedna mala puna. Stigao aparat koji smo kupili. Što ne platiš nekog momka da ti to odradi očas posla? Što se mučiš ti sam? Ne mučim se. Bolje da vidiš se onog kamionđiju drva da dotera. Video sam. Hoće da dotera? Hoće. Kad? Mislim, mu rekao svi 10 metara. Nemo da dotera manje. Pa da negde u martu zafali, a ja mu platila svi 10. Jedi, mamo. Gad boba, do Amerika. Ujulu baba. Spunje, che tu ate zao in cabin. E monk, de camion. Ne vol ti, un treial rumuniasce. Kaže, mesece dana nije čuo s Marka. I kaže, kad je onom u Ameriku dan, ovo me je u Nemačku noć. I tako deca po cijel dan radu. I sad zbog posla braća niti mogu da se vidu, niti da se čuju. Gde si pošao? Vi se daša date. Mi je mnkat vjaca. Šašu štrabe, končaj maritat, de pa moš. Ni svadbu niste pravili ko sam normalan svet,
Aj, mumo, mnanka. Nu me-i pot să ce ascult. 100 de ori ți-am spus de catrabe. Eu s-o placesc, s-o placesc. Koliko košta jedna svadba? Koliko košta jedna svadba? No. Posso sto pusso. Vrnu pokňašče. A? Vrnu pokňašče in sad. Vlanske pokňašče.
se događa. Mitre, nemoj Mitre, ko Boga te moli. Nemoj Mitre, ko Boga te moli. Mitre! Jebe, mi ti su, jebe. Petre, crveno. Jedanesto. Da, dobro, isti kurac da je 11 i 12. Znamo ovog tipa je? Pa dakle? Jebem li ga, valjda se nekog ratišta. Kako se više zove? Ćirić. Petar Ćirić. Udbaš? Kažu da je pukao ozbiljno. Vi ne stignete. Drži konobarice, portavac. Čudno je da je stao posle 11 ljudi. Možda je čovjeku nestalo municije. Pucao je na moje ljude kada su pokušali da uđu. Morao bi da ima neke zahteve kada već drži taoca. On zahteva samo metak u čelo što se mene tiče. Nije niko razgovarao s njim? Ne, čekali smo vas. Zove se Mitar Stojić, ima 60 godina. Znam. Konobarica Jelena Mirković, 30. Odavde? Da, oboje su nešto. Procedura nalaže. Kreni, kreni, kreni! Pa sam ti rekao da je puk. Sad će i njega da roku.
Biće 13. Bak se zaboravi. Spremite se za dejstvo. Petar Ćirić, bezbednost. Dolazim samo da razgovaram. Ulazi. Polako. Samo polako. Zdravo, Mitre. Samo polako. Ja sam prijatelj. Zdravo, Jelena. Zdravo. Mitre, ja ću sad još malo da priđem. Polako, polako. Polako. Samo da vidim kako je Jelena. Slušaj me. Ja nemam ništa s ovim ljudima ispred. Video si da oni imaju oružje. Ne boj se, meni pištolj ne treba. Ja sam došao samo da pričam. Ja ću sad da ga odložim na ovaj sto. Želim samo da pričam. Polako ću ga odložiti na ovaj sto. Želiš valjda da i dalje plače. Ti je znaš, Mitre. Pogledaj bolje. Ti, Jelan. Se sećaš? Pa sećaš se sigurno, Jelan. Da lepo je pogledaj. Gledaj. Sećaš? Jelena, javi mu se slobodno. To je tvoj komšija. Ajde, kaži mu. Zdravo, Mitre. Kaži mu ko si. Jelena. Baneta i jasno. Znaš je, Mitra. To je Jelena, mala Jelena. Dolazio si kod nas u kuću. Pričaj. Kad sam bila mala, pratio si mi u školu kad se smrka. Da me dečaci ne diraju. Jednom si šibao mu te roke, što me napavao. To vidiš. Znaš, ti si je branio. Pa nemoj tako da je držiš. Ti nisi takav. To je mala Jelena, tvoja komšinica. Učio si me nemački. Imala sam ispit i dobila peticu. To vidiš. Prvo si je branio, a ne si učio. Ti si dobar. Ajde da je pustiš. Može? Zašto je tako stežeš? Pa ti ne želiš da ona ponovo plače, pa vidi kako je umoran. Ajde, ti si umoran. Ajde da se odmoriš.
pružim ruku. A ti ćeš da je pustiš. Važi? Dođi. Ajde. Tako mi drži. Tako mi. Dođi, Jelena. Dođi. Ajde, slobodno dođi. Tako. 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 Dođi. Katabaza! Morava za strelu. Morava sluša. Akcija završena, osumnjičeni ubio taoca, a potom izvršio samoubistvo.